Pozdrav svima ljudi, Fer ćemo snimiti. Znači ljudi, danas ćemo snimati Contract Wars, a tu je sa mnom Muno. Muno! A dobra je da se javiš. Sačekaj brat, mi loguje, a dobra, sad sam povećao sliku. Sačekaj ljudi, sad da malo smanjim sliku, ovo je zvuk, ovako. Muno! Ne čujem se. Muno! A dobra, čujem. A vjerujem ti gvožđe! Znači još što se tiče igrice zove se Contract Wars. Ajde jebimo, mate! Nisam, brate. Pa ja ne znam šta si ti slušao. Snijem skok. Kako bo? Ja sam skočio lik me. Dobra, već ajde. Koliko košuju bo te neći? Da, gledaj šta je gore likova. Sina kakav headshot. Pa bježi bog te kuš pre mene. A jebo ga Nero sužu kuš pre mene. Headshot. Pa jebem mu sužu, kuć! Pa jebem onaj bojer je lipo. Ne! A mene kikuvale, ejaj. Šta ćeš? Znači ljudi, to je bilo to za epizod, ako vam sviđa ovaj klip, subscribeujte naravno moj kanal. I znači Niru da pozdravimo, gdje si Niru? Ja jebota on. Znači ljudi, to je bilo to za epizod, ako vam sviđa ovaj klip, subscribeujte naravno moj kanal. I lajkujte, i šerujte, i bye bye.